si rekao da najviše voliš Maju. Istina. I da ćete non stop biti zajedno. Zašto sada to poričeš? Non stop ćemo biti ovde zajedno i bili bi do kraja realitija zajedno, pa ne znam šta je da je bilo, da je nije pravila scene koja je pravila scene bez razloga. I to je istina i to je tako. Do kraja realitija se ne bi maklo, bili bi do kraja ovde šta god da bude. 15.000 puta sam im rekao, nemoj da praviš scene, nemoj da me provociraš, nemoj doći do ovoga, doći do ovoga. I došlo je i samo zbog toga. I ništa drugo. Ok. To je istina živa. Pitanje za Draganu. Dragana, da li voliš nasilnike i ljude koji te ponižavaju, blate kanale i ponižavaju samo zarad novca? Pa da, ja sam proizvođač Monstruma, ja tako proizvodim kao što Brandon proizvede po neki produkt, tako ja svaki put izbacim neki novi proizvod. Ja sam ove godine prvi. Samo se stišajte. Pa nemam, ne znam, stvarno, pa ne znam zarad kakvog novca, ja ne znam, više stalno se potencira ovde neki novac, ja stvarno ne znam, dragi gledaoče, ja sam sa svojim suprugom imala sve, mogla sam, ni u čemu nisam, da mi nešto falilo ili nešto da mi idem u tom, pošto se stalno potencira neki finansijski deo, tako da mi to odgovaralo, ja bi dalje tu ostala. Ne znam sad da sam ovde, kako žena mu sve uzela, ja ne razumem, on ne valja ni to. Izgubio sve honorar. Izgubi sve, čovek ode, sve mu je uzela. I ti me ostavi. Da, i vidiš što strašno. Više. Tako da, ne, verovatno ja ne znam, budim, ne znam, verovatno vidiš, ja sam rekla, meni toliko neki deja vu se ponavlja, možda sam lepak za... takve pacijente. Ne znam šta bih rekla. Kad plačem, ne valja, evo je neka plače. Kad se smeje, evo nek se smeje. Kad je ovako, ne valja ovo, ne valja ono. Najgore ovako, onako. Pravo da ti kažem, ja od tih ljudi ne živim. Niti me interesuje tuđe mišljenje što ovde u kući, što naroda od spolja. Da ide. Tako da... Nije nego je pravi majmunom ovde sere, bre. Ajde, nemoj da seri, ne ti majmuna. Što ti se počeš? Zato što ne pravi ti majmuna, bre. Ajde, nemoj da seri, da se poveri. Ovo najveći kolerant ikada. Sere, bre, ona tu izmišlja toplu vodu, bre. Da, ajde, najveći kolerant kak sam u životu upoznala. Ajde, kakav budala, bre, jebo. Da. Pusti mene te šlagerske priče. Ajde, beži, bre. Ajde, Gavena. Šta sam ti pričaš, ovdje bi svi čuli? Zato što nervija pošao. Zato što nemoj da me laži. Evo nikad. Šta je bilo, Davide? Zato što laži. Pošte poliranti, laži. Ajde samo još tako, još jednom se proderi. Ne znači da pričaš samo nikad u životu. Šta mi prebacaš? Pa šta pričaš ovdje? Uhvatiš me lepo za ruku i pričaš ovdje. Šta si ti sad kao neki frajer? Zato što me nervira. Pa šta si ti isti neki frajer? Sad ode pred ovdje 50 njih kao ti se nešto deli. Matara, posle da dođeš na kameru da ispičeš kad ja odim. Nisi čula. Ti. Ja ću. Sigućeniji Ani, ljubavni život nego David. Ajde bre, tako da, jebo. Da, koja kamera radi? Ne znam, to nema veze sa vezom. Koja kamera radi? To je do osoba, ja ne znam. Ona na koju ne gleda? Jedino ako ja nešto proizvedem u tome, ali mislim da ne znam. Ne znam šta bi odgovorila, stvarno. Okej. Okay. Pitanje za Marka taksistu. Piše, Marko, da.